Halo. Halo, Halo. pozdrav. Reci. Ja sam Josip Mustapić, Anin otac. E? Znade tko sam, zar ne? A, ne znam, baš. Da, moja kći Ana u vezi je sa vašim sinom. Već Pa neko nije vrijeme. tamo dobro sa Zar ne bolo sa znate tko je broj. Ana? Pa Oprostite. ja nemam sina uopće. Gospodine, pogriješili ste. Trebali biste više pričati sa svojim sinom. Meni Ana sve govori. Ma Znači, sin Bog vam te nije ništa pomo... rekao. Ma Bog te pomoga, ja sina nema, ja sam samac. Čovjek od 40 godina imate jer sami u kući, ja nemam sina u. Gledajte, zovem vas zato što Ana kasni. Ma Bog te pomoga, ja sina nemam, Bog te pomoga. A Gledajte, po... Ana je kći samohranog oca i priznala mi je da se seksala sa vašim sinom, tako da sam Ma poprilično Bog te siguran pomoga, da je ja s nema njime sina, među vami krvet isisala, zakopačen. ja sina nema, šta je tebi čovječe Boži, otko si dobio ovi broj, jesi ti normalan čovjek, šta je vam je? Stvar je u tome što se Ana jako uzbudila oko svega Ma toga mene i ne ja bih na volio ulici, ne, razgovarati ma s vama da Bog vidim kako ćemo to sve stane, izorganizirati. usta, Hoće ustani. li vam da se nađemo na nekoj kavi i popričamo malo o tome? Ostali ti da kosti. Naj, za kosti. Si normalan čovjek. Samo da znate, ako se vaš sin možda želi skrasiti, Pa ja bih budala bio jedna, ja oduševljen. sina nema, budala Uzeo bih sam jedna. ja biti mladi djed. Budala jedno, ja sina nema, budala šta. Jesi ti pijan čovjek, šta je tebi, jesi ti Dobro, vi normalan? popričajte sa svojim sinom i nazovite me nazad. Ma Može? budala jedna, ja sina nema, budala jedna. Budala šta. Odlično, hvala vam na vašem vremenu. Ne. Reci. Halo? E. Halo, slušajte. E. Nastavnik je iz škole. Zovem jer vam je E. sin razbio prozor na auto. Imate li minutu vremena? Razbiste zube, znači ko zove. Nije bitno. A zubi se Da, spuš dobro. Čovjek je došao u školu i kaže da mu auto bilo tebi je parkirano kraj kipić u škole i razbi da je vidio zube, neku djecu vjeruj koja mi. glađaju kamenje. Je li vam sin ništa rekao o tome? Ne bale. Ova će prije proći, ne bože ti izdoznat će se, kako je da je, nije Pa bitno na gledajte, drugo, jedan problem je u drugoga tome ste što vi, smo mi pričali sa svom djecom pojedinačno jedan i svi drugoga kažu da ste je vi vaš sin odat, kriv. vjeruj mi, i Možete li, razbit ću molim vam vas, zube, popričat kosti ćemo. mi do temelja i kosti slomit. Vjeruj mi ko Bogu. E, to će proći. Dobro, čovjek je rekao da će nama poslati račun za tako ti popravak, je ali ćemo mi rodija. svakako morati E, vašem tako ti je, pa sinu ti izreći budi neku nastavnik, disciplinsku sjaći mjeru. za prvi ga Jel vam to materi. odgovara? E, razumiješ, ovaj će prvi da pročut. A vi ste odat jedan drugoga. A gledajte, ako vaš sin nije dobro odgojen, mi tu moramo djelovati kako Jesa možemo. ti Zar se rekla, ne slažete? protu će se priča, čovječe, ja nemam šta uspjeti, ja znam vašu igru. E, Iskreno, vaš sin je napravio glupost i ja mi sam nismo tu krivi igru, za to. ja Ja sam mislim da tu je takvo igru, jer ja sam ponašanje te volio, ja odraz sam te volio odgoja iz sretnik. kuće. Ajde, odjebi čovjek. E, odjebi, nemoj više odmarevati, ne gledat kaže, doći Samo Bog na sekundu, red, ako se doći, ne pa doći varam, ti vama mene se sin šalješ, čekaj, zove čekaj. Manuel Lovreković, je tako? Ti pokušaj mi jednu stvar. E, jesi te rekao, ovo će se proći. Ajme, pa oprostite ako nije tako sigurno vas neko zeza preko telefona. Pa šta, jel vam se svidilo?